hoću se zahvalim svim članovima Srpske napredne stranke na marljivosti, na trudu, na energiji. Ovo su rezultati koje, ja mislim, u istoriji Srbije po proporcionalnom sistemu niko nikada nije postizao, dakle, niko nikada nije postizao, ali je to obaveza više i odgovornost više i borit ćemo se i radit ćemo još snažnije u narednom periodu za građane Srbije.